Potpisani memorandum, na kome se radilo godinu dana, trebalo bi da pomogne razvoju IT sektora u Srbiji kroz bližu saradnju dve vlade, ali i kompanija. Američki ambasador u Srbiji, Michael Kirby, ukazao je da sporazum svakako predstavlja veliki korak u bilateralnoj saradnji. Ovaj važan sporazum zapravo predstavlja izuzetan trenutak u ukupnim bilateralnim odnosima između naše dve zemlje i smatramo da je ovaj sektor ključni sektor i da će omogućiti da se ojačaju naše komercijalne, ali i veze jedne vlade sa drugom. Ovo je oblast koja se u poslednjem periodu značajno razvijala u našoj zemlji. Da smo imali samo u prošloj godini investicije u oblasti telekomunikacije od 243 miliona evra, da smo izvezli softvera pre svega u iznosu od 200 miliona evra i da je plan da za 4 godine izvezemo godišnje 800 miliona evra softvera. To na prvi pogled izgleda kao prevelik cilj, ali verujte, s obzirom na razvoj ovog sektora, on je potpuno realističan. Naše okupljanje danas predstavlja uverenje da informaciona i telekomunikaciona grana industrije ima veliki značaj i može jako puno da doprinese u narednom periodu ubrzanom razvoju ekonomije i društva u Srbiji, jer kao takva prožima se kroz sve sfere i oblasti. Memorandum bi, kako očekuju predstavnici srpske i američke vlasti, trebalo da poveća investicije američkih kompanija iz rastuće oblasti IT tehnologija, što bi povećalo i zapošljavanje mladih stručnjaka iz Srbije.